Sa Rašidom sam bio nekih mjesec dana na šetnji koja je trajala sat vremena. Igrao sam fudbal i košarku. On je više trenirao tegove. Jednog dana su me zamolili mnogi zatvorenici da im pokažem tehniku džiu-džice. Stavili smo neko ćebe na šetnju što je bilo zabranjeno. I pokazivo sam im te zahvate. U jednom momentu jedino on i još jedan dečko koji je bio osuđen za ratne zločine u Bosni, koji je ležao 20 godina, nešto su se iskompleksirali, jer u pri pokazivanju imali su onako malo jači kompleks i ego i onako zatvorska zavidnost da kao pariraju meni. Međutim, udavio sam jednog i drugog i vidio sam da im nije po volji. Nešto su posle landarali par dana, međutim, ja sam prebačen u zatvor u Beogradu, a mene su prebacili u specijalno odeljenje u Ustaničku i odležao sam još 2 godine i onda sam izašao na slobodu. Međutim, pre nekoliko mjeseci, vada je ćeli Rašidu, koji je kome je bilo valjda dosadno u zatvoru, pa je vidio da svi prozivaju Kristijane, ali to je sad nešto moderno, tuči ću te, ajde jedan na jedan, oborit ću ti ruku, sve mi kao neko obara ruku, sve su oni kao opasni, kao i onaj mentol što ste ga vi doveli kod vas, nebitan lik. I kad date nebitnim likovima prostor da se preko mojih leđa nešto afirmišu, ljude zaintrigira. I onda vi pravite priču, to je za vas dobro, a za mene je loše što ja moram na posljedku debila da rešavam. Ne može, to su ljudi koji kad se zakače nema više skidanja bez govnjive motike. I on se javio kuriru pismom de generik da će da me, kad izađem napolje, da će on mene da pokaže, da je on mene ugušio, da je on mene kimurom rešio kao nekom tehnikom poluge na ruci, što on ne zna ni šta znači to, jer nije vežbao profesionalno džiu-džicu, nego u zatvoru gledao CD sa MMA borcima i misle da znaju da se bore po tim pravilima. Očekivao sam kad izađe napolje stvarno da ga nađem i da ga pitam šta ti to znači, ali imao te neke zatvorske kodekse i on zna da bi morali to da raspravimo, jer nije u odnosu na ove TikTok mafijaše i ove internet mafijaši, ovi na daljinu i onaj Vepar iz Sarajeva, to nego je stvarno dečko koji je nekada važio za opasnog, ajde da kažem, u zatvoru. Umeđu vremenu se javila i sina nova čerka u prepucavanju sa ćelom, jer ja sam dao demant, gde on može mene da bije, čovek od metar i po, ćela, proveo ceo život u zatvoru, dizo tegove, čovek nije u tom fazonu da može mene da dobije, ajde da kažem to, na fair touch. I ona se javila, šta ti spominje sina na mog oca, legendu, šta spominje Džeja, legendu. Ja mogu da spominjem i sina na legendu i Džeja, jer sam proveo pa barem 150 noći sa jednim i sa drugim. Znam sve o njihovom životu od A do Š, cenio sam ih i poštovo, braća moja Cigani, najbolji pevači, legende, sa ulice nikli, na ulici završili, nisu baš bili svi korektni prema njima, a mi koji poštujemo i cenimo i Sinana i Džeja i tako te mangupe, mi smo ispoštovali do kraja i nemamo mrlju jedni prema drugima. I zato mi je krivo kad se meša neko tako od rodbine koji su niko i ništa bili u njihovim životima u nekim vremenima kad je trebalo da budu. I onda sve smešno ispadne. Ljudi valjda hoće da se afirmišu i onda trla babalan.
Ono što je glavno, Čela se ceo život drugirao, Rašid ceo život je guto tablete iza rast mišića i suplimente i mešao je ispuštajuće i dizajuće narkotike, tako da Čela u zatvoru je poznat kao srčan momak, ali ipak samo tabletoman i narkoman i niko od njega nije nasilnik, niko od njega nije očekivo ništa bolje nego da umre kao 97% tih što konzumiraju drogu i tablete. Opet, krivom je bio je nekad ispravan momak na početku svoje karijere, srčan momak, cenjen momak u Loznici, a posle je postao, eto to što sam ja rekao, običan tabletoman, nasilnik koji plaši ljude po ulici. Ko zna zašto je to dobro što nije izašao napolje pa i dalje nastavio nekom zlodanom nos. Etapu. Ja lično nemam loše mišljenje o njemu kao dečku koji je bio po zatvorima i tu, ajde, trenirao, držao se nekih kodeksa, mračio se na te, da kažem, kriminalce i devijantne ličnosti. Ali napolje nikad u životu ga nisam ni video, ni čuo za njega. Dečko je proveo, nažalost, skoro ceo život na robiji. I tužno je to da završi tako kao pas od tableta ili od droga u zatvoru. To umiru od prevelike doze narkotika i ovo. E sad postoji ona druga stvar, on se tuku i sa stražarima i sa drugim zatvorenicima. Nadam se da nešto nije bilo to što se toga tiče, da su ga, ono što kažemo mi, tiha eliminacija, postoje i te varijante, kao sam se obesio ili iseko se ili ovo ili ono. Iznenadna smrt, to se zna u žargonu, to ti je overdoz od bilo kakvih tableta ili ovo, srce otkaže. Jednom sportisti, jednom normalnom čoveku može da otkaže srce samo ako petlja sa drugim nekim stvarima u životu. Pravo da ti kažem, evo sad ste me zatekli, probudio sam se, spavao sam neke pola sata, sat i to je za mene kao da sam spavao 5 dana i kad su mi javili ovo, baš mi nekako i krivo bilo, eto. Što znam, dečko proveo ceo život u zatvoru i sad i umro u zatvoru. To je najgora moguća varijanta.